Majstre. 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 Nisam ja pojela Nelice, bre, pusti. Majstre, telefon. Telefon, majstre. Ma jesi ti normalno me budi zbog telefona, bre. Pa ili hoće da nam čiste klimu ili da nam uvali usisivač treće, ne? Majstore, elektrolaci, zove na mobilni. Ima 5 propuštenih poziva. Majstore. Laci. Da. Laci nikad ne zove na mobilni. Pa to vam kažem. Garant je prošao tiket. Pa da igra na Ferencvaroš 100%, čak da vidim. E! Laci! Šta je bilo? Možda ga trese struje, pa ne može da govori. Ma, je li struja, Laci? Znači, ipak se desilo. Pa ne, pa govorio sam. Ko je stopu, a neće da me sluša. Ne, on preteruje u svemu, bre. U svemu, u svemu ide u crveno. Pa ne, možda druga. Evo, kad slušamo muziku, ne, on pojača do, ne znam, do 11. Ako svira, sve gore, sve, do panja, lenjir. Fudbal kad igramo, on celu tekmu čeka makazice. Pa ne može, druži, pa ne može, ceo život u crveno, ne može, prijatelj. Mora malo, lagzam. I lepo se mora, ne konzumiraj svoju robu. Don't get high on your own soul fly. Te pričaš, bre? To je normalna stvar, majstor. Nije hirurg ne operiše sam sebe. Jasno kao dan. Slušaj, primarius, idi tamo i operiši one automobile koji čekaju tamo. I povedi delove koji su ispravni. Noni! Idemo... Noni! Ja tu! Ko? Ja tu! Mikica je tu! Ko? Ma... Dragolan! Koji? Ma nema pre nikog, bre, ajde, ulazi. Hrani, skuvo ja jutro s poprikaš. Pa kada si ustao jeba? 3 jutra. Znaš kako volem rano navalim. Šta to mene normal? Uzmem, uradim snaga, puknem 50 zgibovi. Onda uzmem 100 sklekovače kako bukne sisa moj, znaš. Onda uzmem, uradim ono... propao. Kako zove ono? Propadanjo. Propadanjo. Da, voliš, znaš radiš propadanjo? Tako, ne znam, lepo. Ja propadam svaki dan. Ima 60 godina, već. Rekao je meni sisa buknuo. Onda ujutro, volem to bude već nešto pola od 4, znaš. Onda zvekle pustim Omen grupa. Navalim ga, znaš, pustim ona pesma Vampir Varoš. Nije to neko jako, to nije divje. Ujutro laganica, malo relaks, znaš. I onda posle, onda moram rano jutro, nazovem ovaj moj kumšija Steve-a. On pekar je, a njemu ne radi vekerica, onda ja ga budim pekar je. I onda, znaš, onda ja njemu kažem, Steva, kenjur. Znaš, kenjur, lebac. Kaže, znaš šta kaže Steva? Lebac, neće sebe napraviti sam. Steva kaže, a pištika, pištika ja ga zovim. Šta kaže pištika? Kaže, ajde, pištika kaže, lebac, neće sebe napraviti sam. Ja. Ti ne, pištika, piši. Ulje, ne, vero, on je jedan čovjek, znaš. Onda tu već bude pola. Kažem ja sebe, vidi Laci, već je 4 ujutro, nemoj sebe mučiš. Kuvaj sebe dok je, dok nije vrućina. Dobro. Znaš, jer bio juče pecanje, ja. Pa jesi uvjetio mene za. Šta? A dobar ti je furo. Te kupim ja od tebe taj furo. Ne, slušaj. Smuđ, šaran, štuka, sombite, čurba, kao grom. Ja kažem, tamo ono kuva onaj moj fiš paprikor, međutim, dođem do one substancije, znaš što treba, ubacim unutra, tražim papriko, nema. Ženo moj Margito potrošio papriko, pravio nasuvo i ona uzme, baci se od taj moj papriko u to njeno nasuvo. To što mrzim, to ga potroši, a ne kupi. Nije da kupi tu neodgovornost. A ja kažem, svaka kuća mora stoji na svoj stub, a to je mora bude uje, mora mas, mora paprika i mora prvi album od Megadeth. Tu nema kuća bez to, uvek mora bude. Apsolutno.
Nema nijedan radnja mi ne radi 4 ujutru, popriku nemam onaj fiš tamo, krčka kuva sebe. Moram da pristupi mi. Ja onda Laci... Uzaj... Čekaj, nisi vada otvorio sef? Jesam. Hrani. Jesam. Pa si probao. Jesam. Alucinacije. Ci, ne pratim to. Alucinirala ci. Ti? Prividja mi se. Dobro, šta? Ko? Vragulan. Vragulan. Malo. Lac je za vreme lockdowna uzgajao papriku na groblju. Navodno je ukrstio tu telepsku morugu sa covidom i sve to posadio na grobu serijskog ubice Sadica. Uzbrao, zaključao sef i bacio ključ. Eto. Pa nema. On će da proba, a ja da ne proba. Pa nećemo tako. To su njihove budalaštine. Mislim, jeste ona ono ljuta, stvarno ljuta. A to sve njihove budalaštine. Oni su pijani od zore. Ma nemoj, je budalaština, jel? E pa izvoli dečko, pa probaj ako je budalaština. Ne. Hajde, šta je, vuna kićo, a? Hajde. Ne mogu, neću. Pa nemo, pa znam da ne možeš. Daj da probamo taj paprikaš. Nemoj tu da probam, Hroni. Ne, opasnost veliki, molim. Eno ga. Vidim ga, eno ga. Ko? Vragolan. Ne vidi, vidiš tamo? Kod kad vidiš, ide, trči okolo i smeje mi na mene. Mići nas, Laci, mići nas, šta radiš? Ja sam malo Vragolan. Eno, pa pogledaj tamo, vidiš kod kapija? No, gdje, bre? Kako ne vidi? Eno tam, vidiš ono staro čovjek tamo? Dobro. Vidiš mladić tamo. Pa između, eno ono malo prcvojak tamo. Pa ne vidim. Kako ne vidiš? Ti muraš... Ne vidiš? Hoćeš probaš paprikaš, pa ćeš da vidiš. Pa to pričam, nego šta ću? Ajde, kušaj. Čekaj malo, čekaj. Pazi samo. Izdrži napad. Izdrži. Znam. A? To je taj udar. Eno, vidim ga. Vidiš? Mali, stani! Neće stane, samo trči okolo i zajebava. Ide. Laci, molim. Opalim te golim. Mali zajeban! Uštapler, pa tu uštapler mali. Znaš šta mi radi? Šutira mi popuć, sklanja mi cipele, veže mi pertle, onda uzmem, padnem glava, sere mi u gatje. Bude mi sve tragovi od kočenja u gatje, to nije moje. Super je, man. Hranislave. Šta je? Poliži mi jaj. Slušaj. Laci, slušaj. Moraš da mu ostavljaš keks. Po čoškovima, da jede. I onda neće da te dira. Znam ja sam ga isto viđao. Do duše od rakije, ali isto je domaća. Znaš, ali vidi, da ti kažem, ja sve pospremim, poslužim papuče, skuvam, usisam, sve, i ne ustajem rano. I onda ga nema. E, ali ako ustanem u 3 ujutru i počnem da mećem tovat mas na kardan, eto i njega. Hoće joj kažeš mene, ja ne smijem kuvan 3 ujutro. To ti pričam. I ne smiješ da puštaš metal pred 10. Pa... Lezi, bre, odmori, naspavaj se, odvali kod čovjek, bre, do 8, razumeš? Koliko? Pa do... Gdje izvan, ne zajebavaj. Ajme. Deće? Pa da ga vidimo. Neće šta ga... Ajde, polazi. Nemoj! Ajde! Ti si ga doveo, ti ga izde. A tvoj dvorište, šta te... Pa zato ti priča. Ajde pred mene, veći si. Neću ti...
Mrgita? Usro se. Usro se. Ne, slušaj, neće ti taj kuvati više u tri ujutru. Kak? I neće ni puštati Kerber i paljiti ga, ne, veruj mi. Jeli, čekaj, a reci mi, gde si nabavila patuljka? Kako, kog patuljka? Dobar dan, izvolite, kako mogu da vam pomogu? Dobar dan, moj dad i ja smo došli da pogledamo neki auto, neki za dvoje. A Vragolan? Koji Vragolan? Pa ti, Vragolan i tvoj deda. Hajde sve, vama dobro. Tu smo samo moj deda i ja. Hranislave. Opalim te goli. Majstore, 200. put dolazim ovde. Je li gotovo ono moje? Dođi sutra.